Gospođa Zdravković, evo nas u muzičkoj školi, večeras koncert, klavirski duo. Klavirski duo, premijerni koncert. Tako je, evo recite nam nešto, najprve o repertoaru koji ćete večeras imati ovde, a onda i o tom spoju klavirski duo, to funkcioniše pri školi od pre par godina, je li tako? Hajmo tu neke detalje, čisto da malo upoznamo javnost o tim. Mi smo se sasvim slučajno ovde spojili, pošto sam ja počela da radim pre par meseci i došla sam na ideju da napravimo jedan klavirski duo i da sviramo repertoar za klavirski duo, obzirom da to jeste negde rasprostranjeno, ali ne baš tako, u tolikoj meri. I veoma smo pažljivo i dugo birali program, uz konsultacije s profesorima sa fakulteta. I napokon smo došli do nekog repertoara koji će biti zanimljiv i publici koja je uključena negde u klasičnu muziku i nekoj publici koja nije baš toliko u toku sa svom tom muzikom. I mi smo se decembra i januara skupili, u kratkom roku smo mi to sve napravili i rešili da kad smo već odavde krenuli, da sezona negde krene sa koncertom u Pirotu. Za dva dana imamo koncert u Kosovskoj Mitrovici, u ponedeljak 30. maja imamo koncert u Nišu i tako, Bože zdravlje, kreću redom. Dakle, pravite jednu malu turneju. Jednu malu mini turneju po Srbiji. Tako je. Šta je ono što negde radite i sa decom ovde u školi? Vi ste profesor klavira, ili tako? Tako je, ja i kolega. A vi njima dajete na neki način jako dobar primer i ovim koncertom. Upravo. I upravo zbog toga smo i naše same đake pravili smo klavirski duo sa njima. Mislim da je za njih, da je veoma bitno za decu da ih nečim zaintrigiramo, da im nečem privučemo pažnju, čim ćemo ih naterati da vežbaju i da rade više i da se posvete samom instrumentu. A taj klavirski duo nudi jedan dobar spektar prvo slušanja i jednog i drugog, samim tim komunikacije međusobne, ne samo individualne. I tako da smo to radili i sa đacima i mislim da će i večeras i njima biti zabavno slušati malo ozbiljni program. Puno uspeha na večerašnjem koncertu i na turneji koja predstavlja. Hvala, hvala najlepše.